Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Hipokrat, emisiju koja vas vodi u svet medicine i dobrog zdravlja. Obično se posljednja nedelja septembra obeležava kao Svetska nedelja gluvih i mi smo rešili da se malo pridružimo obeležavanju ove svetske nedelje. Porazgovarat ćemo večeras o sluhu, koji su to najčešći uzrasci gubitka sluha, naravno najkarakterističniji simptomi, o dijagnostici i naravno o metodama terapije na raspolaganju današnjim stručnjacima. Za početak, moj gost večeras u studiju je dr. Dušan Pavlović, otorinolaringolog iz Centra za sluh i ravnotežu. Dobro sam ovo izgovorila. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Za početak, evo, kao što sam rekla, posljednja nedelja septembra obično je rezervisana za Svetsku nedelju gluvih. Posvećuje se, dakle, pažnja ovom problemu. Što kažete? Upravo zbog toga. Zbog toga ste večeras sa nama, da malo porazgovaramo na ovu temu, da nam kažete iz vašeg iskustva, iz vaše prakse. Iz moje prakse, što da vam kažem, ja sam ušni doktor, mislim, logično je da ja malo slabije čujem, je li tako? Tako kažu, da obično u obućara deca bose, je li tako? Da. Dakle, koji su to najčešći uzroci gubitka sluha? Šta je ono što bismo mi trebali da znamo pre nego što budemo prinuđeni da se obratimo vama? Pa evo, u današnje vreme, ovo gde sada živimo, možemo reći ono što mi, ušni doktori, otorinolaringolozi, najčešće viđamo u svojim ordinacijama, upravo jesu oštećenja sluha izazvana bukom. U današnje vreme, znači, sve više mladih ljudi, mislim to odmah u startu emisije moram da napomenem, sve više mladih ljudi sa oštećenjem sluha. Dobro. Ranije je uglavnom bilo vezano da neko slabije čuje, mislim, sa godinama, jel te? Znači, stariji ljudi, pa eto, s godinama oslabio sluh, a sada se to malo sve više pomera. Sve više je to mlađi uzrast i da kažem, tužno je kada vidimo u ordinaciji po nekog tinejdžera ili nekog mladog čoveka u studentskom dobu koji, znači, već došao sa jednim početnim oštećenjem, pa čak, da kažem, i težim oštećenjem sluha. Znači, izloženost preglasnoj muzici ili buci je dosta, da kažem, bitan faktor, nešto što već godinama znamo da dovodi vremenom do oštećenja sluha. Naravno, tu sad treba razdvojiti nekoliko stvari. Prvo, i osnovno, to je ono koliko je jaka taj izvor zvuka kome je neko izložen, a drugo je koliko vremena dnevno se provodi. Znači, nije isto da li neko sada malo drži one slušalice pa preglasno sluša možda pola sata, sat, ili ako je neko, da kažem, po ceo dan, po 4-5 sati i sad tako svaki dan, neminovno je da će to biti neko ko će već, da kažem, imati potrebu za, da kažem, stručnom pomoću otorinolaringologa u svojoj nekoj 35. 40. umesto u nekoj 55. 60. i tako dalje. Sad na početku da mi odmah razgraničimo, kad kažete buka, mi to sve individualno shvatamo, šta je za koga buka? Rekao sam buka i glasna muzika, znači glasni zvuci. Mislim, tu sad imamo više stvari. Imamo, da kažem, ono što mi najviše, zato i jesu ovakve emisije i tribine, da skrenemo pažnju ljudima, da znaju, da kažem, šta jeste nešto što može uticati na njihov sluh. Da. Druga stvar je, naravno, to su radnici, zaposleni u stvari, koji su na radnom mestu, su izloženi nekakvoj, da kažem, buci. Tu se sada sve više radilo na tome da nekim propisima gdje bi, da kažem, se i nivo buke smanjio na neki dozvoljen nivo, a s druge strane da, ukoliko to nije moguće, da radnik nosi odgovarajuću zaštitu, znači antifone. Nažalost, u našoj zemlji to nije baš uvek praksa, ali se trudimo da što više to bude, da kažem, primenjeno, znači da ne bi došlo. Jer jednom kada dođe do, znači sad krenuli smo nekako priču o oštećenju sluha izazvano preglasnom muzikom ili bukom, to su oštećenja sluha koje su senzori neuralnog tipa. Znači, to je jedan tip oštećenja sluha koji ne može da se popravi posle nekakvim lekovima, nego onda ostane pacijentu ono da nosi slušni aparat koji baš nije nešto što je za poželeti, mislim, bolje sačuvati sluh koliko može što duže.
I ono što u startu mi ne možemo znati, na primjer, još uvek ne postoje takvi testovi da mi možemo da predvidimo čije je ovo podložno oštećenje, u smislu neko ima malo tvrđe uši, ajde da kažemo, izložen je, da kažem, istim situacijama, istoj buci, ali lakše podnosi, ali da kažem, ne dolazi tako brzo do oštećenja sluha kao kod nekog drugog. Neko je, da kažem, osetljiviji pa će brže doći do oštećenja. U svakom slučaju, za ovaj tip oštećenja sluha što smo pričali, bitan je faktor i vreme, naravno. Sem, znači ja bi sada izdvojio nešto drugo, što nije ni, da kažem, buka, nego je nešto što mi nazivamo impulsni jak zvuk. To može da bude nekakav pucanj, tako da, ili pucanj petarde, oko Nove godine često imamo takvih povreda. Znači, u pitanju je akutna akustička trauma, akutno oštećenje sluha. Odjednom dete, pukla petarda pored njega ili, da kažem, ima dosta ljudi koji idu u lov ili u streljane. Nešto što je, da kažemo, trenutno dovelo do akutne akustičke traume. Znači, do onog oštećenja sluha koje je momentalno izazvalo promene na nivou slušnih ćelija unutrašnjeg uva, koje nisu mogle da budu reverzibilnog tipa, da se u roku od nekih 24-48 sati povrate svoju funkciju, nego dođe do trajnog oštećenja. Ovakva akutna oštećenja sluha su obično praćenja jakim zujenjem u uvu. Znači, često su to nekakve situacije, mlad čovek izašao uveče u diskoteku ili na nekakav koncert, obično koncerti, pa stoje pored zvučnika, pa znate kako, ono, kad se izađe sa koncerta, svako osjeća malo onako još uvek muziku u glavi, malo to šušti, bruji, i do ujutru to se oporavi, prođe, jeste. Ali, nažalost, kod nekih ljudi i sutradan se probude sa nekim osjećajem zaglunutosti uvu, sa nekakvim pištanjem, zujenjem. To pištanje, zujenje jeste obično taj neki prvi simptom oštećenja sluha. Sad ovde moram da napomenem da kod ovih situacija koje su, da kažem, da imamo direktnu uzročno-posledičnu povezanu, znači bio izložen nekakvoj glasnoj muzici ili je nešto puklo, opalilo i nakon toga dolazi do nekog slušnog simptoma, da li je to neko diskretno samozujenje ili nekakav osjećaj punoći uvu, u takvim situacijama bitno je što pre doći do nas otorinolaringologa. Znači, ako on to ne prođe za 24 sata otprilike? Pa, da kažemo, da, sad opet zavisi. Tako je, znači, da li je to nekome blago zaglunuto uvo ili nešto malo zuji, ili je to neko ko odjednom osjeti da kad stavi telefon na to uvo, odjednom više uopšte ništa ne čuje. Pa sad taj, zašto čeka 24 sata, taj, mislim da je kandidat da se i odmah javi. U tim situacijama mi smo još uvek u mogućnosti, dok je to, kako da kažem, sveža povreda, sveže akutno, da odmah intervenišemo sa, da kažem, nekim udarnim dozama lekova i da pomognemo tom uvu da se oporavi, da se vrati sluh, da prođe zujenje. Međutim, da kažem, ako se pacijent javi kasnije, tada su nam, da kažem, mogućnosti da pomognemo tom pacijentu, odnosno njegovom uvu, da se oporavi daleko, daleko manje. Zato, da kažem, ono tipa, pa ajde sačekamo malo, proći će. U ovakvim situacijama koje sam naveo, nije baš pametno čekati, nego baš naprotiv što pre se javiti i potražiti stručnu pomoć. Da. Kada govorimo o ovoj prvoj grupi, htjela sam samo još da vas pitam da li se taj nivo oštećenja sluha menja, pogoršava, smanjuje ili ostaje isti? I pa da vam kažem, kao i kod svih drugih problema. Znate šta, kad je nešto zdravo, tu imamo onako dosta mogućnosti, da kažem, akumulacije, odbrane i da to je jedan dug proces. Međutim, ukoliko imamo već nešto što je oštećeno, znači, rasparovam se rukav, pa to sad lagano ide mnogo lakše. Znači, neko ko već ima oštećen sluh i sada je dalje izložen buci na radnom mestu ili non-stop slušanju glasne muzike, pa sigurno da će kod njega pogoršanje ići, da kažemo, lakše i brže. Jer, da kažem, sad ja moram malo da objasnim i gledalcima da shvate kako radi naš slušni sistem, naše uvo. To nekako funkcioniše po principu jednog pojačavača.
Znači, one niske, tihe tonove, aktivno trošenjem energije, naše uvo pojačava, da bismo mi to čuli. Međutim, isto tako imamo i jedan mehanizam da one mnogo glasne, mnogo jake zvuke na neki način amortizuje, ublaže. Ajde kažem kao nekakvi amortizeri u uvu. Međutim, kada dođe do oštećenja tih ćelija, prvo da kažem, tu popravke nema, to su nervne ćelije. Znači, one se ne regenerišu. Znači, moramo ih čuvati, ono što imamo, što nam je dato sa rođenjem. Znači, slabi prvo taj mehanizam pojačanja, pa onda samim tim te neke tiše zvuke ne čujemo. Ali isto tako slabe i ovi amortizeri, tako da kada dođe taj neki jak zvučni talas, uvo nema više ni nekakav mehanizam zaštite od toga, nego će pre i lakše doći do oštećenja nego kod nekog uva koji ima normalan zdrav sluh. Ja nadam se da sam uspeo malo da onako pojasnim. Da, dakle, ako sam vas dobro razumela, nekako mi smo ti glavni koji smo zaduženi da regulišemo koliko i na koji način ćemo prihvatiti zvuk u svom uhu, odnosno tako ga sačuvati od nekih povreda. Pa sad da vam kažem, zavisi, mislim, koliko smo u mogućnosti. Meni se desi da ja ćerku odvedem na nekav dečiji rođendan gde je to toliko gruva da mene uši bole. Mislim, šta će sad deca da kaže, slušajte, ajde malo vi utišajte. Mislim, sad je to toliko sve onako puno zastupljeno, što negde u marketinške svrhe, što negde u neke druge, da bi tu sad trebalo malo više raditi na tim regulativama i propisima. Dobro, na neki način ima neko upozorenje sada sa zapada, da ovi čuveni MP3 playeri što se slušaju po ceo dan, da se limitiraju, da ne mogu recimo preko određenog nivoa da izbace, da im izlaz output da bude veći od nečeg što je dozvoljeno, jer se zna da se to sluša preko slušalica, da to direktno ide u uvo i onda, da kažem, da budu ograničeni, da neko ne može sada da se zanese pa malo više pojača. Po sopstvenoj volji, da to bude nekako na silu ograničeno. Kad govorimo o tim granicama, možda većini gledalaca neće biti baš jasno ako vi počnete sad u decibelima da to objašnjavate koje su to neke granice. Ali možda ne bi bilo loše jer nekad i ti savremeni aparati koje kupujemo imaju negde naznaku koje su to jačine. Da, kažem da, ali mislim koja je jačina. Mislim, to znaju i sami proizvođači koji daju takve oznake u smislu na koju se to frekvenciju odnosi, da li se to odnosi na ceo spektar, pa da li se to odnosi da u trenutku može uređaj, odnosno taj zvučnik ili to pojačalo da izbaci toliko. To su sada raznorazne mere, odnosno meranja u raznoraznim uslovima i onda proizvođač dole tek sitnim slovima napiše na šta se to tačno odnosi i tako dalje. Ali mislim da kažem, znači, kao što sam i na početku razgovora rekao, bitno je znači i dužina izloženosti. Smatra se negde da do 90 decibela nekoliko sati dnevno može da se sluša, preko 90 decibela do 100 decibela je isto podnošljivo ako je kraće od nekih sat vremena, a da kažem preko 100 decibela to je već ozbiljan zvuk, tu već se skraćuje vreme i na kraće od pola sata, 15 minuta, 110 decibela preko to sad već, da kažem, su jaki zvuci, to poleći avion, mislim, puška, pištolj, to je 120-130 decibela, ima raznih mašina, sad ne znam nije tačno podatke, koliko, da kažem, između oko 115 do 125 decibela je već ona hidroulična bušilica i tako, mislim, to su sad već jaki zvuci. Da, neki detalje, ali to nisu, da tako kažem, tako često baš, pa oni koji su u prilici da budu izloženi, oni vjerojatno i znaju i koriste neku zaštitnu opremu. Da se još trenutak vratimo samo oko ovih slušalica, pošto to naravno najviše zanima, čini mi se, naše gledaoce. Dakle, možemo slušati muziku i držati te slušalice, ali šta moramo znati da bismo sačuvali svoj sluh? Pa da kažem, mislim, sam čovek u principu, bez obzira na one nekakve skale na samom aparatu, mislim, sad da kažem, nema nekog univerzalnog pravila, ali smatra se da ovo sada što imamo na tržištu je uglavnom ne prelaziti neke 3/4 jačine, one maksimalne. To je sad opet, da kažem, onako i suviše paušalna izjava. Ali, da kažem, i sam čovek oseti već kad je onako nešto preglasno da malo smeta. A pogotovo čovek sa oštećenim sluhom. Neko ko već ima oštećen sluh, sada ne mora uvek da bude kao generalno pravilo, ali u većini slučajeva. To je pacijent koji se sem
da kažem, na oslabljen sluh, žali i na zujanje uvu. Čak šta više. Odnosno, jedan od simptoma nekada može biti i samo zujanje, to koje, da kažem, bude neki uzbunjivač i javlja da se nešto dešava sa sluhom i da tu nešto nije u redu, dok još uvek razumljivost govora nije oslabila, odnosno pacijent se ne žali da ima problem u komunikaciji, da je nešto slabije čuo, ali primećuje da mu zuji u ušima. To je, da kažemo, češći neki scenarij, mada naravno ima i obrnuto, prvo padne sluh pa da posle zuji, ali ovo što sam hteo da kažem, uz te fenomene slabije razumljivosti govora, zujenje ušima, javlja se još jedan, koji zovemo hiperakuza, preosetljivost na zvuke. Znači, to može da bude i kod nekoga ko normalno čuje, ali to se ređe viđe. To su onda već neki drugi uzlozi, ali ono što je češće, to jeste da je sluh već oslabio i da sada tom uvu, da kažem, neki preglasni zvuci smetaju. Na neki način, da li je to neka odbrana našeg sad organizma od daljeg oštećenja sluha ili već ne, ne znamo još uvek, ali pretpostavlja se da je to. Tako da nekome ko ima oštećen sluh često zna da smetaju zvuci koji nekome pored njega uopšte ne smetaju. To obično može da bude nekakav piskav, visok ton najčešće ili već nešto drugo. Da, obično na televizoru kad je preglasno pojačan i te neke svakodnevne situacije. Kad je u pitanju gubljenje sluha, naravno moramo spomenuti to da se to u nekom broju dešava i sa rođenjem. Dakle, postoje... Da, urođene naravnosti. Jeste, urođene, da. Koji su najčešći uzroci i kako se otkrivaju, odnosno kad najranije mogu da se otkriju? Pa, najranije, da, već u porodilištu, jel? Znači, odnosno, sve više sada radimo na tom skriningu kod novorođenčadi. Znači, da bi se ustanovilo što pre da li je kod deteta sa sluhom sve u redu. Znači, ranije dok vi sačekate da dete propriča do 1. godine, pa često i kasnije, propusti se onaj bitan moment, bitan period. Znači, u današnje vreme sve više porodilišta u Srbiji sprovodi taj screening sluha. Postoje dve metode tog screening merenja kojima možemo ustanoviti da li postoji određeni problem. Naravno, sada da se, ja uvek kažem, pošto često dobijam e-mailove od roditelja zabrinutih za decu koja nisu prošla screening i tako dalje, odmah da kažem, znači, samim tim što dete nije prošlo taj prvi screening, ne znači da ima, ipak kao što reč screening označava, znači jedno onako merenje koje će da odvoji ove koji imaju normalan sluh od nekih koji imaju potencijalno oštećen sluh, te to samo zahteva da se kasnije dođe na još neka dodatna merenja da se vidi, pa tek ukoliko se i tada pokaže da postoji određeni problem i, da kažem, na kraju postavi definitivna dijagnoza urođene nagluvosti ili gluvoće, onda se sprovodi dalje lečenje i naravno, pošto je to nama bitno čulo za uklapanje u svet oko nas, ide se što pre sa nekakvom rehabilitacijom, sa nošenjem slušnih aparata i sa onim definitivnim da se, da kažem, gluvorođenom detetu omogući da čuje. To je ugradnja kohlearnog implanta, takozvanog veštačkog uva, koje omogućava da ta deca posle normalno pohađaju normalnu školu i da se uklope u, da kažem, socijalni život. Pre nego što pređemo još na neke metode terapije, htjela sam samo da vas pitam da li genetika i koliko igra ulogu u ovom slučaju? Značajno, da, dosta igra ulogu. Naravno, genetika je tu prevashodno bitna, ali i drugi faktori. Znači, tokom trudnoće, da li je majka bila izložena nekakvim ototoksičnim lekovima, da li je bilo virusnih infekcija u prva 3 meseca naročito, kako je protekao porođaj, da li je dete prevremeno rođeno, znači neke bolesti u toku trudnoće i tako dalje, sve to nešto što sigurno, osim genetike, može uticati na to da
se rodilo dete sa oštećenim sluhom i znači tu je važno prepoznati to na vreme, čak i neka oštećenja sluha koja znači nije da se dete rodilo gluvo, rodilo se sa oštećenjem jednostranim ili umerenim oštećenjem, bitno je i to na vreme popraviti kako ne bi bilo, kako bi se što bolje razvio govor kod tog deteta i kako posle ne bi bilo, da kažem, problema. Nažalost, kod neke od te dece, da kažem, ne sa gluvoćom, nego sa nagluvošću urođenom, ima tendenciju kasnije tokom života da taj sluh dalje opada, ali opet tu smo mi da intervenišemo, pravimo kontrole, merimo i u skladu sa tim preporučujemo odgovarajući tretman, odnosno rehabilitaciju. Šta roditeljima preporučujete, na šta da obrate pažnju, pošto su nekad oni ta prva važna stepenica koja možda na vreme pokaže, odnosno reaguje da bi se na vreme reagovalo? Pa da vam kažem, ono što u dečijem uzrastu vezano za sluh, naravno, ne za ono treći kraj nike, upale ušiju i tako dalje, jeste to da roditelj primeti da dete, na primjer, preglasno gleda crtani film ili da to što se ne odaziva, nije to sad stvar nekog, da kažem, hira u tom uzrastu, nego da dete stvarno nije čulo kada ga zovete, jel? Sada to obično zna nekada da potraje, roditelji nisu sigurni, misle, eto, voli malo glasnije da gleda televiziju ili tako dalje, tako da nekada se, da kažem, prođe izvesno vreme dok roditelji to primeti. Čest slučaj je, mislim, ajde kad pročemo najčešće situacije, to su sekretorne upale uva, koje se obično javljaju u tom nekom uzrastu od 3. do 5. 6. godine. Da, to je ona noćna mora roditelja. Jeste. Znači, to nije ona upala uva gde dete uvo plače, boli ga uvo, ima temperaturu i očigledne simptome, nego ide potpuno, dete ima lep apetit, lepo jede, lepo se igra, ne pokazuje nikakve znake bolesti, samo da kažem, eto tako, malo po malo, uvo puno sekreta, slabije čuje, nije to tako veliki pad sluha da je toliko očigledan, ali, jel te, znači, sve traži da mu se nešto ili sve više puta ponovi ili da se taj crtani da se glasnije gleda, onda je bitno što pre dovesti, jer to je nešto što se vrlo uspešno leči, najčešće medikamentozno, u nekim slučajima zahteva da se adenoidektomija, skidanje trećih krajnika ili ugradnja cevčice u srednje uvo i to, da kažem, prođe. Znači, to je nešto što se jasno i lepo može izlečiti, samo ono što je bitno to je da roditelj dovede dete na vreme. Eto, znači, da ne bi bilo nekih posledica, jer ako ta sekretorna upala uva duže traje, može se istanji se bubna opna, uvuče se malo, naprave se ožiljci u srednjem uvu i praktično pravi se jedna podloga da to kasnije bude jedan odrastao čovek koji će imati često problema sa ušima. Zato je bitno te upale uva u detinjstvu lečiti. Sada raspolažemo sa lekovima kojima možemo to uspešno da tretiramo i bez da kasnije taj posle odrastao čovek ima nekakvih posledica sa sluhom ili sa nekim čestim problemima. Pa ne može tu budu upale uši, to nije tako često kod odraslih, ali recimo vozi s avionom, pa malo, pa ne može da izjednači onaj pritisak, pa se muči, pa hoće da ide na ronjenje, pa ne može ili već tako. Uglavnom neke smetnje za svakodnevno to funkcionisanje u životu, da, zašto dozvoliti ako može da se to brzo izleči. Tako je, tako. Ne možemo preskočiti kad smo već tu te upale uha kod dece, rekoh to je uglavnom roditeljska noćna mora, neke glavne karakteristike kako da roditelji znaju da se o tome radi i ono što je najvažnije, šta oni da urade. Sigurno znate i sami kao i ja, 1001 savjet da se ovako legne, da se onako, da se sipa i ove kapi, da se sipa nešto drugo ili... Pa lekar to uvek objasni. Nisam baš razumeo šta me pitate. Da vam kažem, ja jedino što iz prakse mogu da kažem da često roditelj bude zbunjen. Ode kod jednog lekara, kaže potrebna je operacija krajnika. Ode kod drugog lekara, kaže, pa dobro, ajde, ne znam, sačekat ćemo da odete malo na more, pa će možda to malo da se sredi i tako dalje. I onda roditelj, pa svako više voli kad ode kod onog lekara koji kaže, pa ne mora operacija. Pa onda tako zna da se propusti neka dragoceno vreme. I sad, eto, mislim, često imamo malo neslaganje, mislim, često u praksi, ne, znači, između otorinolaringologa i pedijatra. Češće bude sledeći nekakav scenariju gde je otorinolaringolog indikovao operaciju i rekao da treba da se operišu krajnici ili samo treći krajnik, a onda su, da kažem, roditelji otišli kod svog pedijatra da im da uput i tako dalje, a pedijatar je rekao, o Bože, svašta, pa nećete valjda detetu da operišete krajnike. Može samo antibiotik i bit će to u redu. Ne znam,
to će nešto ovako kao sila gravitacije, spustit će se na pluća. I onda roditelji, nemojte se spustiti na pluća, nećemo da operišemo dete. I onda tako posle dok jedno, drugo, treće iskomplikuje se. Šta je istina u svemu tome? Pa da vam kažem, mislim, tu je samo stvar dobre procene. Znači nekog iskustva lekara da na osnovu deteta koje duže prati može da sugerišu u jednom ili u drugom smeru da napravi pravilnu procenu da se detetu pomogne. Jer niko ne voli da šalje dete na operaciju, da ide u opštu anesteziju ili da ostaje bez nekog organa, da kažem, ako nije neophodno. Jeste. Tako da ta nekakva procena je bitna i pogotovo nekad imamo vrlo jasne situacije gde se vide već početne promene, to jest da je već, da kažem, ta tegoba sa krajnicima i sa srednjim uvom odmakla do te mere da je, da kažem, već ne da je krajnje vreme da se operiše, nego se već kasni sa operacijom. To je sad i da operišemo, već smo zakasnili u smislu dete je već toliko, da kažem, ajde nekakav zapostavljen slučaj, da će već se vidi da će imati kasnije problema i nekakvih posledica. Tako da, bitno je negde na vreme, i ne kažem ja da sam zagovornik toga da mora da se operišu krajnici i to samo, znači to je ono što mi u medicini kažemo indikacija. Znači, procenili smo da je za dete bolje da se ugrade cevčice u srednju. Procenili smo da je za dete bolje da mu skinemo treći krajnik, nego da ostavimo. Često roditelji ne prihvate, nebitno sugestija nekog drugog lekara, nego sam roditelj kaže ne slaže se sa tim ili tako da. Mislim, u redu. Ja kažem, ovo dete porašće, znači on će biti sutra veliki momak ili lepa devojka, ali imaće taj problem, sedne u kafić, popije hladno pivo, hladnu Coca-Cola, opet malo, pa onda će dolaziti opet kod mene. Znači, dajte bolje to sada da, ako možemo da mu pomognemo da rešimo, da kasnije ne bude nekakvih problema, jel? A o kojoj učestalosti govorimo kada recimo, evo konkretno u pitanju ta upala uha? Dakle, uslovno rečeno koliko je normalno puta ili kad da nas zaboli uho, a kada to već prelazi tu granicu učestalosti gde već stvarno treba neke od ovih mera da se primenjuju koje ste rekli? Pa da vam kažem, znači, u dečijem uzrastu upala uha su vrlo česta stvar. Znači, do 2. godine, eventualno 3. godine života, praktično svako drugo dete ima bar jednu akutnu upalu uha. Godišnje ili sezonski? Da kažem, posle u onom uzrastu od 2. godine pa do 5. 6. tada se takođe dešavaju upale uva, ali češće su nešto ove sekretorne upale uva o kojima sam pričao. Znači, akutna upala uva, to roditelj dovede dete odmah. Dete vrišti, plače, ima 38 temperaturu. Znači, to dete stigne odmah. Bilo da je to beba od 6-7 meseci, jer kažem u tom uzrastu je to vrlo često, ili da je to dete od 3-4 godine. Kažem, ono što je sve te bolesti koje kasnije daju simptome smatramo potmulim, jer nije očigledna klinička slika. Znači, dete normalno se razvija, raste, ali, da kažem, zbog slabije funkcije Eustahijevih truba, zbog možda hipertrofije trećeg krajnika, imamo tu situaciju da je uvo ispunjeno, srednje uvo ispunjeno sekretom, slabije se prenosi zvuk kroz, jel te, tu tečnu sredinu, nego srednje uvo mora bude ispunjeno vazduhom, to se zove bubna duplja, znači kao kroz jedan bubanj prenese se zvuk. Tu onda roditelj, recimo, primeti to tek kada dete krene da ovo što smo pričali, da pojačava televizor, slabije čuje kada ga zovu. Tako da tu je jedan obavezan deo pregleda pred polazak u školu, upravo to, radi se jedan screening u tom smislu, ORL pregled sa timpanometrijom, da se vidi da li je sa ušima sve u redu. Eto, a do tada ako roditelji primete, dovedu dete kod ORL, leči se i to je to. Da, to smo rekli, ako se na vreme primeti, odnosno reaguje, može da se izleči. Nisam odgovorio konkretno na vaše pitanje. Ono što mi otorinolaringolozi smatramo kao čestim upalom, to su ti rekurentni otitisi, odnosno 5 do 6 akutnih upala uva u godinu dana. To je često. I to onda moramo lečiti obično preko 5-6 upala godišnje, to onda već se prelazi na hirušku terapiju. Šta ćete sad, dete svaki mesec dana pije neki antibiotik? To sam htjela da vas pitam, antibiotici, to je ono što muči često roditelje upravo zbog upale uha. Koliko često, koje antibiotike i to im se njima čini mnogo... Lekar prepiše u smislu, znači ako jeste to upala uva, mora se lečiti antibiotski, jel? To je to, dakle, ono najvažnije. Mora se lečiti antibioticima bez... Pa da vam kažem, neki pomoćnih sredstava. Možda u nekom pomoćnom, znači,
Nije tu antibiotik jedina terapija, naravno. Znači, dekongestivi, sekretolitici, to je sve nešto što moramo prepisati detetu, jer antibiotik će da reši ovaj deo vezan za bakterijsku infekciju. Često to krene kao jedna virusna infekcija, pa se, odnosno, najčešće tako ide kao jedna virusna infekcija koja se iskomplikuje bakterijskom infekcijom. Tako da vi kod tog deteta, ukoliko se ne radi toaleta, nosa, redovno ispiranje, izvlačenje slina, stavljanje kapi koje su prepisane, sekretolitika i tako dalje, neće tu antibiotik sam po sebi da bude dovoljna terapija. Tako da, kada je indikovano lečenje upala antibiotikom, prepisuje se antibiotik, naravno, lekar zna koji antibiotik tu treba da se prepiše i ta terapija treba da se sproje. Sad koliko su često upala uva, jel? Gore je, upravo tome i jeste poenta da mi imamo lekove koje možemo da pomognemo tom malom pacijentu. A u situaciji da zapostavimo to, da ne lečimo kako treba, onda imamo posle komplikacije, posledice i sve drugo nešto što je daleko teže posle lečiti. Čak i do operacije, da, ako se zapostavi, onda su to druge metode potpuno. I tu ovdje moram još za trenutak da vas zadržim, da pitam o čuvenom korišćenju štapića za uho. Molim vas, ako možete da nam razjasnite, treba li ih koristiti i ako treba, na koji način je to pravilno, bez opasnosti da nešto pokvari? Da vam kažem, ja sad ne znam šta su vam to štapići za uvo. Mislim, vidio sam po samoposlugama i apotekama nekakve proizvode sa ambalažom gde piše štapići za uvo. Neko je to tako nazvao i opet puno ljudi to vorili da koristi i da stavlja u uši. U principu, to najčešće dovodi do problema. Problemi su sledeći. Znači, može doći do povrede. Često vidimo povredu i ušnog kanala u vidu nekakvog krvnog odliva. Neretko smo videli i povređenu bubnu opnu. Pa onda sad neki objašnjavaju kako tu postoje neki specijalni štapići sa nekakvim proširenjem, pa nemoguće... Ok. Prvo da shvatimo šta unutra u uvu imamo, gde mi to guramo štapić. Hajde vidimo taj deo. Guramo ušni kanal. Ušni kanal je kao jedna slepa ulica koja se završava sa bubnom opnom. Sam kanal obložen kožom. I to je to. Ja ne znam od čega ljudi čiste uvo, kakva se tu im se tu prljavština nakupila pa hoće da očiste. Mehanički, da. Najčešće se završi upravo time da dovedu do toga da imaju prljavo uvo. Odnosno da naguraju površinske slojeve kože i da naguraju jedan sloj ušne masti i uvo sada više ne može samo da se oslobodi od toga. Znači, uvo ima jedan prirodan mehanizam, ajde da ga zovemo čišćenja ili već oslobađanje od viška, nakupljene eventualno ušne masti ili već svega, samo to izbaci napolje. Sad vi kad uzmete pa to naguravate, lepo se napravi jedan onako dobar čep koji posle mi se namučimo da ga onako izvadimo, očistimo uvo i tako dalje. Druga stvar je, suši se koža. Vi trljate kožu suvom vatom. Dobro. Znači, evo, vi ste žensko, pa znate i sami krema za ruke, pa krema za lice, pa noćna, dnevna, znači, šta koža voli? Koža voli kremu, pa lepo je održavate. A uvo, koža uva, nju suvom vatom. Pa sad uzmete vi kožu pa da trljate suvom vatom pa da vidite kako će da izgleda. I šta se dešava? Dođe pacijent i kaže, jo, znate, mene mnogo svrbi uvo. Ja pogledam, vidimo, ono, koža se peruta, i sačuva, pa naravno da svrbi. Fizički oštećena. Naravno da svrbi. Koža koja je suva, ona svrbi. I tu često imamo i drugi fenomen, znači da pacijentu se često zapušava uvo upravo od nagomilanog ljuspanja njegove sopstvene kože ušnog kanala, pa nije ni čudo kad je svaki dan trlja suvom vatom, mislim. Tu bi ja onda preporučio preduzme nekakvu kremicu malo na prst pa namaže uvo ili nekakve uljane kapi da se u koža uva malo oporavi, da postane elastična, da se ne ljuspa i samim tim neće se uvo toliko zapušavati. Drugo, ako pričamo o jednom manjem broju ljudi, a to je možda 1 do 2%, znači 1 od 100 ljudi možda ima taj nekakav problem da ima malo pojačano lučenje ušne masti, pa sad šta da radimo, mora 1 ili 2 puta godišnje da ide na ispiranje uva. Ali i to je bolje nego da sam pokušava da nekako očisti uvo, pa će da napravi veću komplikaciju nego što bi inicijalno bilo da je samo došlo na regularno ispiranje. Dakle, nema nijednog zašto bi trebali to da koristimo kod kuće u sopstvenoj režiji, da tako kažem. Pa jedino ako nama hoćete da napravite posao, pa da, što se kaže, mi imamo više posla, pa više zaradimo. Ako se to može nazvati tim razlogom.
Govorili smo uglavnom o stvarima koje se tiču dece i mladih. Naravno, spomenuli ste jednog trenutka na početku emisije i ovu malo stariju populaciju koja prosto godinama to dolazi do slabljenja sluha i aparate. Dakle, slušne aparate. Tu, ja mislim, jako puno ljudi ima dileme kada ih staviti, koje i na koji način se određuje. Koji su najbolji? Pa evo da kažem sledeću stvar. Znači, mi smo sad, kratka emisija, ne možemo sve ispričati. Da, baš detaljno. Znači, poenta je prvo da dođemo do takve dijagnoze. Znači, hoću da ne bude sledeće. Znači, da ako neko ima, recimo, 58 godina ili 67 godina i ne čuje slabije, i čuje slabije, ne čuje dobro, da sad odmah, pa dobro, to je sa godinama. Često se ispostavi da nije sa godinama, da pacijent ima obolenje uva. Mislim, tako da bitno je prvo napraviti inicijalno pregled, da se vidi zbog čega, kakav je tip oštećenja sluha, koliki je stepen oštećenja sluha, ispitati funkciju srednjeg uva, ispitati i funkciju samog slušnog živca i unutrašnjeg i tako da vidjeti šta je u pitanju. Mislim, pogotovo ovde moram da skrenem pažnju na nekakve i udružene simptome. Znači, često pacijent sa, da kažem, slabijom razumljivošću, oslabljenim sluhom, ima i drugih tegoba, udruženih. Znači, konkretno, unutra, u unutrašnjem uvu, sem čula sluha, smešteno je čulo za ravnotežu. Odatle kreće živac za sluh i živac za ravnotežu i ja često kažem, pa to je kao jedan kabel sa dve žice. Znači, to je onako tesno povezano. I imamo dosta bolesti koje, naravno, zahvatajući ili jedan segment ravnotežu, odražavaju se na sluh i obrnuto. Zahvatajući onaj slušni deo unutrašnjeg uva, manifestuju se i određenim smetnjama sa ravnotežom. Bilo to da pacijent ima diskretne tegobe u vidu nekakvih blagih vrtoglavica, ljuškanja, povremeno zanošenje u stranu, do jakih napada vrtoglavica, znači ima obolenja koje se upravo tako manifestuju sa slabljenjem sluha, sa zujenjem ušima i sa povremenim napadima vrtoglavica. Tako da, bitno je, znači, videti sem oslabljenog sluha, da li pacijent ima još nekakve tegobe, da li imaju zujenje ušima i tako dalje. Napraviti jedan detaljan pregled, sve to ispitati, videti kako je, pa tek onda, da kažem, doneti dijagnozu da je eventualno takav sluh kod pacijenta koji je u stvari u skladu sa njegovim godinama, jel te ne možemo od nekog sa 70 godina očekivati da čuje potpuno sve, da kažem, normalno kao neko što čuje sa 20 godina. Ali isto tako bitno je i da ne promašimo dijagnozu, u smislu da ne, pa dobro, to je vama zato što imate, tog ste uzrasta, to je normalno, nego, da kažem, i pažljivo i saslušati pacijenta i napraviti određene segmente pregleda da se vidi da slučajno tu nema nekakvog obolenja. Naročito, ukoliko je u pitanju nekakva asimetrija u sluhu. Da tipa jedno uvo čuje dobro, drugo čuje lošije. I često meni pacijent kaže, pa doktore, znate, eto, ja imam već toliko godina. Pa dobro, i desno uvo je rođeno isto kada i levo. Mislim, zašto je ovo toliko lošije? Znači, njemu se nešto desilo, nije to od godina. Znači, onda ispitamo da vidimo šta je problem sa tim uvom, jer tu je u stvari, da kažem, kod tih jednostranih nagluvosti često zna da pacijent sam dođe kasno. Jer on se privikao sad već što ne čuje na desno uvo, čuje na levo, navikao da okreće tu stranu, samim tim što na ovo uvo čuje solidno, on dugo godina može da prođe, dok kad sad ovo drugo zbog starosti počinje sve slabije da čuje, pa sad onda primećuje da tek ne može da čuje, pa tek onda dolazi kod lekara po pomoć. Tako da tu imamo određene oštećenja sluha, na primjer kao što je okoštavanje slušnih koščica, gde ukoliko se pacijent javi na vreme možemo pomoći, vratiti sluh, ako treba operisati uvo i popraviti sluh. Sad, ovo, da se ja vratim na vaše pitanje, oštećenje sluha vezano za degenerativne promene u unutrašnjem uvu, pa je oslabio sluh. Jeste, znači, obično se to javlja, da kažem, obično, posle 60. 65. ali kao što sam malo čas spomenuo, nažalost, sad se pojavljuju ovi naraštaji koji, da kažem, pristižu sve ranije i ranije sa, da kažem, oštećenjem sluha. Nažalost, ako je to oštećenje usled degenerativnih promena, tu sad ne možemo napraviti nekakav obrnut proces, podmladiti to uvo, dati nekakav eliksir. Tu sad možemo da pomognemo samo jednom vidom kompenzacije, rehabilitacije, odnosno da pacijentu ponudimo slušni aparat.
Znači da ne treba prosto bežati njega. Zašto? To je sasvim nešto što može da olakša život. Nekako često vidim u svojoj okolini taj otklon. Ne vole to ljudi, čak ni stariji, a da ne pričamo o mlađima. Mogu reći sad tu ima više razloga. Ima razloga što je jedna konotacija u smislu da čovek se osjeća starim što nosi aparat. Uglavnom je to nešto vezano za nekakvu starost i da je to ako se nosi aparat već se čovjek pomirio da ima nekakav hendikep i tako dalje. Međutim, ima i drugi razlog, a to je što često se pacijentu ne namesti aparat kako treba. Često se prepiše, hajde da kažemo, pogrešan aparat. I onda komšija čuo od komšije kako ovaj ima aparat, ali njemu taj aparat ništa ne pomaže, pa se onda tu javi nekakva legenda kako je aparat još dodatno oštetio sluh i onda neće ni da čuje za to. Da. Upravo ja moram tu sada da kažem dve važne stvari. Prva stvar je da mi ne čujemo uvom, mi čujemo glavom. Znači, uvo je samo jedan detektor. Ono čuje zvuk i pretvara ga u nervni impuls. A onda taj nervni impuls putuje slušnim živcem i nadalje celim auditivnim putem do jednog dela kore velikog mozga koji mi nazivamo auditivni korteks i onda to sklopimo u ovo što mi sad pričamo, razumljive reči i rečenice. Pa sada onda taj deo glave počinje sve manje informacija da prima sa periferije, odnosno od uva. Pa se onda malo koristi dodatno čulo vida, malo gledamo, čitamo sa usana, pa malo iz konteksta, pa malo ovo, pa kad smo se malo umorili, a onda shvatimo da je malo slabije razumemo, pa onda kažemo, nisam se skoncentrisao dobro na razgovor. Te onda ne priča lepo. Te počnemo da delimo ljude na ove koji razgovorno pričaju, ove koji mumlaju i tako dalje. Sve u svemu razumljivost govora pada. Tu je sada preporuka da se sa nošenjem aparata krene ranije. Ranije iz sledećeg razloga. Mi u svakoj fazi, i kod neke bake od 84 godine, vratimo sluh stavljajući aparat. Odnosno, omogućimo da čuje. Ali nije poenta da pacijent čuje, nego da razume govor. Jer imamo situaciju da kaže, pa doktore, ali ja čujem. Čujete, ali ne razumete dobro. To je, da kažem... Ta bitna razlika. Ta bitna razlika. I slušni aparat je upravo jedno pomagalo koje bi trebalo pacijentu da omogući bolju razumljivost govora. Da. Šta se postiže? Jer pacijenti sve vreme misle, pa dobro, izdržat ću još malo, izdržat ću još, sačekamo još par godina, još 2-3 godine, i onda dođe sa nekakvim već teškim oštećenjem sluha. Tu sad već teško i aparat da možemo pomogne. Jer svi zamišljaju da je aparat neka čarobna naprava, pa u onom trenutku kad se on odluče, pa onda mi stavimo aparat i onda on odjednom sve čuje. Sve čuje kao i ranije. Pa odjednom će sve da čuje, ali neće ništa da razume. Mislim, pa će onda da mu smeta, pa će da mu buči, pa će da mu pišti, pa će onda da kaže, pa eto, meni aparat ne pomaže. Obično tako i bude. Činjenica je, ne pomažemo. I takvom pacijentu ja i ne preporučujem aparat. Kasno se javio, kasno smo krenuli sa nošenjem aparata. Mislim, za uvođenje slušnog aparata potreban je period adaptacije koji traje minimum nekoliko meseci, pa čak i do pola godine. I bolji su rezultati, kad pričamo o rezultatima, mislim upravo na ovu razumljivost govora, ukoliko se počelo na vreme, dok sluh još nije mnogo pao, dok nije otišao u nekakvu tešku nagluvost. Jer tad, da kažem, ne zapostavimo ovaj deo auditivnog puta i tih nervnih puteva, jer informacija od uva pristiže. Jer desi se tako, da kažem, nekom starom čoveku ili staroj baki, eto, zarad bolje komunikacije u kući, odluče se da kupe slušni aparat, izdvoji se puno para, stavi se aparat, pa taj neko, da kažem, više, ne samo što teško da će sa aparatom bolje da ih razume, nego više ne razlikuje zvuke. Nešto je zvecnulo. Da li je to pala kašika, su to bili ključevi, su to udarila vrata, je li to zakočio auto na ulici, više prestane da razlikuje zvuke. Jer, da kažem, dinamika slušnog polja se toliko suzila sa padanjem sluha da mi sad kad smo posle 30 godina vratili sluh, da kažem, u smislu pojačanja stavili aparat, taj teško da sad može i da razlikuje zvuke. Mislim, sad ovo je jedan ekstremni primjer, ali u smislu, znači, upravo to, kad se na vreme krene s aparatom, rezultati su bolji, odnosno razumljivost govora. I evo, za sam kraj emisije, bukvalno minut, dva, da li postoji preventiva kako da čuvamo svoj sluh?
Pa, naravno, ja sam to potencirao od početka emisije, znači upravo je preventiva ta da, znači, od detinjstva, prvo, i krećemo ono što smo rekli iz porodilišta, znači, sprovodimo screening, da na vreme uočimo ukoliko dete ima oštećenje sluha, da mu se na vreme pomogne i da se razvije govor. Sljedeće je, da kažem, apelujemo na roditelje, da mogu da prepoznaju i da čim su primetili da dete nešto slabije čuje, dovedu kod lekara. Pa bolje nek su doveli i što se kaže bez veze. Konstatujemo da je sa detetom sve u redu, nego ona druga situacija da dovedu kasno. Pa onda prolazimo kroz period tinejdžera i, da kažem, mladih ljudi, gde preporučujemo da se ne sluša muzika preglasno, da se MP3 player ne odvrne do kraja, da, ukoliko se otišlo na koncert, da se ne stoji direktno pored zvučnika i tako dalje. Onda apelujemo na sve one koji su izloženi buci, bilo da radi hobija, da vole da idu u streljanu ili lov, obavezno da nose antifone, pa, da kažem, na drugi izvor, da kažem, buke u nekakvim halama, postrojenjima, da ne budu lenji i, odnosno, da poslodavci je to moguće, da radnici imaju adekvatnu zaštitu na radnom mestu. Eto, to bi bilo, da kažem, ovako ukratko po svim segmentima. Ono što zavisi, da, od nas i što zaista možemo da uradimo, bez nekog opravdanja da je u pitanju više sila. Da ne dođe do nekakve povrede, gurnuli smo štapić preduboko, povredili duboko. Taj čuveni štapić. Hvala vam puno na večerašnjem gostovanju i na svim ovim informacijama. Hvala i vama što ste me pozvali.